Iskreno moram kažem da mi je zaista veliko zadovoljstvo što smo uz pomoć kulturnog centra Vesne Kaćanski i naravno Berklee College of Music ove godine uspeli da dovedemo u Novi Sad jednu poseban projekat. Naime, radi se o projektu koji dolazi sa Berklee Global Jazz Instituta. Oni se zovu Berklee Global Jazz Ambassadors, a čine ih studenti upravo tog instituta. To su studenti master programa. Ja ne mogu da kažem kao studenti, oni su svi mladi profesionalci. Sa njima će doći njihov mentor, saksofonista, inače jedan od direktora Berklee Global Jazz Instituta, Marko Pignataro. Radionice će se desiti upravo ovde u Kulturnom centru. Ja pretpostavljam da, pošto imam ovde navedeno da je Srpsko narodno pozorište, ali nije, ipak se ispostavilo da će radionice biti ovde. Radionice su različitog tipa, biće instrumentalna ansambl radionica. Svako ko ima link za prijavu koji se nalazi na sajtu jazz festivala može da se prijavi. To mogu biti naravno ljudi koji su zainteresovani za jazz profesionalci, a i svi ljubitelji muzike. Tačan program tog ansambla će studenti instituta kao i Marko da osmisle, mislim, u smislu, izvinjavam se, nisam najbolji govornik, tako da... U hodu. Nije ni u hodu, evo, baš ovih dana u kontaktu sa Markom, on mene pita pa kakvi su đaci i sve to. Oni žele jednostavno da prošire, da podele svoju ideju sviranja, komunikacije i slušanja, ne samo džeza, nego muzike sa ljudima koji su zainteresovani za tu vrstu muzike ovde. Studenti instituta će držati i instrumentalne klinike koje će se desiti u utorak pre podne. Znači, to su instrumentalne klinike po pitanju recimo klavira, kontrabasa, bubnjeva i perkusija. Naime, Marko me zamolio ako može i on jedno saksofonsku da održi, tako da ćemo verovatno i to dodati u raspored. Berklee Global Jazz Institute promoviše ideju o novoj kreativnoj viziji džeza i džez umetnika današnjice. Veoma je zanimljivo, ja moram eto da kažem da sam veoma i srećna, iskreno, lično, srećna i ponosna što će se to desiti. Takvu neku ideju će prezentovati na Berklee Global Jazz Institute BGJI forumu koji će se desiti u sredu. A uveče, u večernim časovima će biti jedan mini koncert svih polaznika koji su se pridružili ansamblu u periodu od ponedeljka i utorka. Marko, osim što je jedan fenomenalan saksofonista sa internacionalnom karijerom, on je i veoma poznat kao jazz pedagog i ima svoju jednu otvorenu viziju koja je naravno deo tog instituta, te sam ga zamolila da podeli i taj jedan okvir svog stvaralaštva i pedagogije u radionici koja će se održati u četvrtak. To je jazz pedagogija radionica, samo da vidim kako se tačno zove, ne znam da li smo, da, seminar muzičke pedagogije, jazz pedagogije. Da li muzika može da promeni svet? A u petak će studenti i Marko nastupiti na jazz festivalu u okviru glavnog programa. Ja bih pozvala sve zainteresovane, prijave su otvorene do sutra. Naravno, da, taj link možete naći na Facebook eventu i možete naći na sajtu Novosadskog jazz festivala. I eto, od srca pozivam se zaista da dođete.